Dalić iz Beograda. Bojana, Sandra, Milena, Jelena, Sofija i Dobrinka, čast nam je da ste danas sa nama da donesete svetlost u naš pogled. Udruženje po mojim saznanjima, vi ste mi ispravili da ako grešim, u prvi put izlaže zajedno. Iako udruženje, odnosno članice udruženja, prijateljici i kolegi na Svešnjoj fakulteti, mislim da se još tada javila ideja o njihovom udruživanju. Manifest ovoga udruženja, uzdan rečima, mislim na širok kako treba da bude, daje na znanje njihove ciljeve i put udruženja, potrebu za autentičnošću, za originalnošću, uprkos kontekstu i konceptu, potrebu za jednakošću i vidljivošću svih ljudi i ono što je najvažnije, potrebu da umetnost, iako u svetu ružnoće i zla, da donosi samo dobro i lepo. Članice udruženja će više reći o sebi, o udruženju i njihovom stvaralaštvu, pre svega u izložbi koja je danas ovde, a ja ću reći da je ovo jedna od likovnih izložbi po pozivu i Savet galerije biblioteke Šabačke je s radošću izrazio želju da slike ovih umetnica, kao što rekao, donesu svetlost u biblioteku Šabačku. I zaista kad se osvrnemo, kad pogledamo, vidimo samo svetlosta i kako bi bilo drugačije kad pogledamo njih, vidite svetlost u njihovim očima, a ja vam odgovorno tvrdim da je tako i u njihovim dušama i njihovim srcima. A ono što je najvažnije je da su spremni da nesebično dele tu svetlost. Znate, nije nam potrebna sveća da bismo obasjali sunce, potrebna nam je druga sveća da bismo upalili sopstveni plamen. Ako svojom svećom upalim drugu sveću, ništa neću izgubiti od snage svog plamena, naprotiv. Svoj plamen ću učiniti intenzivnijim i jasnijim i one upravo to rade, nosit će svetlost u svojim srcima, spremne su tu svetlost šire i da nas polako, da nam pokazuju taj put iz mraka i da zapale naše sveće. To čine ovom izložbom i svim onim radovima koje nisu mogli naći ovde, iako nam je galerija i prostrana i bogata. Ja najviše od svih koji znamo Bojanu Danisavljević, odnosno Bojanu Savić i Bili Bojane, najviše od njoj znam, ali verujem ako kažem par rečenicu, to je da govorim o svima njima. Bojana je profesorka na fakulteti primenjenih umetnosti i vrlo je svetljiva. Pored toga što izvrsna slikarka, ona mađarski glas i svojom pesmom nosi svetlost u duši i srca onih koji imaju čast da je slušaju. Hoću da vam kažem da izuzetno piše, to mogu da procenim, ne mogu da procenim kvalitet slika jer nisam istoričar umetnosti, ali kad je pisan i pitan ne mogu da kažem da izuzetno piše, da mogu da je to zavide i oni koji sebe nazivaju pisima. A na sve to izuzetan je čovek, vrlo empatična i saosećajna i trudi se, kao i sve članice ovog udruženja, da to bude jedno društveno angažovano udruženje koje će, kao što sam rekla, učiniti vidljivim jednakim sve ljude. Ja ću iskoristiti priliku, a članice udruženja mi neće zameriti da pozdravim i Ivana Vesavljevića, tu se negde sakrio, iako nije član udruženja, član je porodice i da ovako javno ga zamolim da obeća da će sjesti i doći u biblioteku Šabačku da podeli s nama neku od njegovih interesantnih tema, jer mi smo željni takvih njegovih dobrih tema. I sad ću da bi svečano obećava pred svima vama, pa ćemo to na jesen da realizujemo. I sad da bi ovaj dan zaista bio svetao i pun svetlost i da bi nam juče zavidelo, ja prepuštam svoje reč, da nam je ona kaže nešto. Jelena je tako divno u najavu dala da ja sad prosto imam zaista težak zadatak posla ovako lepih reći, ovako mirano i srećanih, da kažem nešto zaista smisleno i suvislo. Pre svega drago mi je što sam u svom rodnom gradu i naravno izložba je svaka uvek doživlja i posebna, ali kada čovek dolazi u svoje mesto i među svoje ljude, to je onda
nekako drugačiji doživljaj, što bi rekli, najteže je biti prorok u svom selu, pa tako onda razumite sad i moju ulogu. Naše udruženje, kao što je Jelena rekla, traje jako dugo, ali da kažem, zvanično smo to oformile pre nekih 2 godine i krenule sa izlaganjem u ovom ovakvom vidu. I te neke naše stvaralačke impulse koji su, kao što vidite, dosta različiti, a opet imaju tu neku zajedničku crtu i jedinstvenu želju da se svako od nas bavi duhovnošću. Kao i to da prosto želimo da izađemo iz te neke učmalosti, konceptualne umetnosti, apstraktne, nije da isto ne cenimo, ali prosto smo naše izražavanje usmjerili u drugom svetlu, odnosno da naše slike ipak nešto predstavljaju, da ta naša poruka bude poprilično jasna. Neke simboli ili alegorije možda nećete razumeti ili neće svi razumeti, ali mislim da svaki posmatrač u njima može pronaći neku lepotu i može pronaći određenu likovnost ili bar prepoznati šta je na njima. Ono što je naša dodatna želja je da svetlošću naše duhovne, pre svega individualne revolucije o svakom od nas, obasjamo i one koji su podjednako važni, koji su manje vidljivi, pa smo zato formili saradnju sa udruženjem Paraplegičara Šabac i vrlo smo zadovoljni komunikacijom sa njima i njihovim aktivnostima koje su, verujte, brojne, vrlo interesantne, izložbama koje oni organizuju, predavanjima po školama, mislim, to je prosto jedna aktivnost na kojoj svako od nas koji smo funkcionalni, telesno, može da im pozavidi na toj energiji, veliki su učitelji, da svaki put kada ja pomislim kako mi je teško da slikam ili da idem tamo nevarno, samo pogledam šta sve oni rade, prosto to je nešto nevjerovatno i uvek podstrek za sve nas. A poklopilo se tako i da je predstavnica udruženja, da njoj danas rođendan. A druga ima 2 male bebe, tako da je to bilo važan posao koji nekako nije mogla da ostavi sad u ovom priliku, ali mislimo na njih i šalimo pozitivnu energiju. Ja ću reći još par reći sad za moje drage prisutne drugarice i koleginice. Milena, njene slike ćete uočiti po motivima bika koje vrlo često na njima predstavlja, ona se dobro uspješno bavi mozaikom. Bik na njenim slikama je simbol snage, zemlje, zahvalnosti i precima, dakle neka naša duhovna veza sa prošlošću, sa plodnošću zemlje koja nas sve hrani. Sandra se izražava pre svega kroz simbole pravoslavlja i njena tematika je vrlo jasno i virano usmerena kako u pravoslavlje i to je nešto što se odmah vidi na njenim slikama. Jelena opet vrlo često koristi motiv ptice, njeni su ovi divni akvareli koje ćete vidjeti manji i veće dimenzije i ta njena ptica je zbog tog svog izgleda i prosto simbola koja mi predstavlja kao neke vrste slobode i duhovnog opuštanja i u nepoznato i izlazak iz te neke naše komfore i materijalnog sveta i kao takva je zaista odlično poslužila da bude na plakatu koji predstavlja ovu našu izložbu. Ja sad moram da se zahvalim, znači Jeleni, na ovoj divnoj saradnji, na doživljaju i ovo događaju koji smo uspeli da upriličimo i naravno svima zaposlenim u biblioteci, zaista je to bio divan prijem. Zahvaljujem se svojim kolegicama, posto će i Sandra da nam kaže par reči, a zahvaljujem se i našim porodicima, muževima, partnerima što nas trpe i što naravno vozaju slike, istovaraju. I ovaj ceo taj stres koji ipak nosi svaki doživljaj, pa i ovaj iznesu zajedno sa svima nama uz jednu nesebičnu podršku. Tako da sam da izvolim. Ja bih se pre svega zahvalila Jeleni, da bi bio teki, je stvarno velika čast i na predni način.
u Šabac rado dolazila više puta, ovdje žive moji vrlo bliski prijatelji. Čak sam imala priliku da posjetim biblioteku kada je bila noć muzeja, ali ja ću na priliku da izložim sa svojim prijateljicama, sa prijateljicom koja nam radi, koja je poznata za vojsko. Što se tiče mojih slika, ja neću puno zadati. Samo ću ja reći da sam izložila slike iz dve serije. Prva serija je Susret u večnosti, pod tim sam podrazumevala susreti sa samim sobom, to je susret sa Bogom. A druga se zove Budi pčela. To je kao jedna poruka, jedna metafora, mislim da neće mi uopšte poznata, da biramo hoćemo li biti pčele ili koje ćemo informacije skupljati, sa čim ćemo se baviti. Eto, prosto da biramo to. Hvala vam, a sada izvolite.